I čao ljudi, danas ćemo igrati Minecraft. Idemo ljudi. Idemo sada, čekaj, smo stavili dim kući. Aha, dobro, sam vidim ovaj prozor, čekaj, samo stavili prozor. Čekaj, dobro sam pokupila kamenje. Nismo stavili, čekaj. Ovdje prozor. Da. Znači, ovdje neću sam što tu sve, čekaj sam da vidim. Sve neću. Baš ljudi da vidimo. Mi sad cijepamo drva, idemo ljudima, čekaj da nizem imamo sekirče. Sekirče moje, sekirče. Tako. Bravo Ibo, bravo majstore. Idemo prvi, čekaj. What the fuck? Ne možemo doći, možemo i... čekaj. Ovaj blok malo stavim. Sad će vjerojatno sigurno gledati. Čekaj. Ajde. Ajmo ovo. Idemo ljudi moji. Aj sad, čekaj. Čekaj, ajmo sad od ti drveta napravimo čekave štapove. Čekaj, ne. Sve ne od prvo odove. Evo, 16. Uoćemo se, čekaj, ajde gdje stvari ovo da odložimo u čast. Pošto nisam mogao, pošto mi je bandicam u stvari, da je, mogu samo da snimam preko, mogu snimam samo 10 minuta. Mislim, ja ću da pogledam na YouTube kako se stavlja preko 10 minuta. Snimamo, ali dobro. Idemo, nećemo u sekiru, pošto ovo nećemo, čekaj. Ćemo staviti ovdje, what the fuck. Ovo, ne, tu, tako, dobro, sad to je to. Čekaj, samo da vidim. Mogu bi još jedan čas da napravimo. Ajmo ljudi moji. Evo ga, čest, još jedan čest, jej! Ovdje smo Guinnessu rekao svijeta. Šansove. Kakav Guinnessu rekao svijeta, što tu je govno. Ne! Ovdje bre, stavim čest, samo da im da čekaj. Kad njeg ovamo. Ovo sam malo prije, nije malo prije treninga sam radio sam došao s treninga. I kako zove, čekaj sam ovo tu ložim. Ne! Došao sam s treninga pa... Čekaj bre, moguće sam. Pa sam radio domaći. Dobro. U sljedećem, ajde, hoću da pripremimo sljedeću za epizodu, da napravimo krov. Što mi ga gore nemamo. Vidite, tamo. Želio bi budem od kamenja, znači volio bi.
I kako se zove užnja kućica od nas. I čekaj, da napravim neki rudnik, čekaj. Sada će mi samo ovo da natrošim ovu kamp za ovo. Uzet ćemo ovo. Idemo. Idemo sad. Čekaj, ne bre, što radimo jebote život. Ovo treba se, čekaj bre, baknemo. Stoji bre. Ne, ja trebam samo ovo kamenja jebote. Čekaj, idemo tamo puno kamenja. Idemo ljudi moji da pripremimo to zliču, zapravo ćemo svetati. Možda sutra prekšiti, vidi ovo, brate. Možda prekšiti raditi epizodu i produžit ću onaj vrijeme. Napravio pošto neće mi trajati 10 minuta i više će mi trebati, pošto će mi se prekine. I eto, čekaj. Mislim da je dobro, bukvalno sam napravio ovaj. Čekaj. Bukvalno sam ljudi od ovoga napravio, čekaj. Napravili smo... Ajde kuću. Stvarno, da nam dođu kriperi, zombi, paukovi, ti momci, idemo sad spavamo. Dok smo skuću krat. Ljudi. Vidite ovaj... Čekaj. Čekajmo ovaj... Gledamo ovo na brzaka. Čekaj, tu moram na brzaka ovako. Ne, to je dobro nebitno dođe. Dođemo ovo, pošto vidite, pod imamo ovaj. Pod. Ne, krevet. Ovo posadi ga postoji samo da... Pećemo onaj drven, koji kao ono znatane. Kao one, znate. Idemo, sad. Idemo ovo bez zakona. 2 minuta bre. Ovo ćemo stići. Ajmo da popunimo i da završimo epizodu. Čekaj. Tako je dosta. Idemo ljudi moji. Tako ja spočušam. Evo je ovdje ispod uha. Nešto sebi. Još malo pa sam šio žal boka. Tako čekaj. Što mi učim kod je ovaj vazduh, ovo nije ovaj čast. Gdje si ti kovčevu? Sam da im... Sam napravimo druga papira. Kako se piše napravi papire? Ovako, kako ono bješe jebać. Čekaj sam da im... Ajde, ovoga šta će napravimo. Možemo se zašto ne. Samo treba šećer. Bravo, meni je profesionalno. Ja sam ljudi profesionalizam.